Majdan Art manifestacija je uveliko počela. Ovde smo na jednom delu samo dešavanja Majdan Arta. To je kreativna radionica keramike, vajarstva i slikarstva. Ovde smo sa Gordanom Mitrović koja će da nam kaže šta se trenutno ovde dešava, koliko će sve to da traje i možda da najavi još nešto. Dobroveče i recite nam šta se trenutno dešava ovde. Dobroveče i dobrodošli na našu kreativnu radionicu. Kao što vidite, ovde imamo puno dece koja su se odazvala. U ovom delu, znači ovde, pored nas su deca koja rade u keramici. Inače imamo deca koja će da slikaju, da crtaju. U pitanju su minijature. Ono što i prati Majdan Art, izložba umetnosti u minijaturi. Takođe, ono što je jako lepo videti, da su i naši umetnici koji su Majdan Art odazvali sa ovom pozivu, da budu sa našom decom, da nešto odrade, da im pokažu kako se crta, slika, vaje ili bilo šta od tih tehnika, ono što decu interesuje. Možemo li da čujemo ko je od umetnika trenutno ovde? Iz Meksika, Ingrid Martinez Buendia je ovde, Sonja Iglić takođe, znači iz radionice, tu je Veselin Pejčić, Anton Volku, Mančić Ljubiša, Aleksandar Mitrović, Jana Acevska iz Makedonije takođe, evo oni su trenutno tu, ali pridružit će se i ostali. Dobro, hvala lepo, sada ćemo malo i sa umetnicom i sa umetnicima i sa ovom dečicom koja radi. Hvala što ste došli, nadam se da ćete sva tri dana da ispratite naše mlade umetnike koji će nam svojim ovako nekim mladalačkim poletom i idejama da ulepšaju u nedelju kada ćemo da izložimo ove radove, jer i danas i sutra traje radionica. I evo nas sa našom gošćom iz Meksika. Zamolili bih Gordanu da je postavi pitanje kako se sada osjeća u Majdanpeku i uopšteno u Majdan Artu nešto, njena zapažanja. Good evening and you're welcome to Majdanpek. Please, will you say who are you and where you come from? Well, Majdan Art, well, I'm Ingrid and I study visual arts in Mexico, and it's great Maidan Art because this place is very comfortable for art, for jewelry, and with another persons or people, we make many things because for there we coming here. Ovo je naša umetnica iz Meksika sa fakulteta Veracruzane, inače zove se Ingrid Martinez Buendia. Veoma je zadovoljno što je došlo ovde, ali je, kaže, Majdan Art jako veliki, ovde se osjeća zaista predivno, slobodno mogu da rade, da se iskažu kako umetnosti, znači tako i u radionici nakita, baš direktno u Majdan Artu. Divno je ovde, sve radionice, sve je povezano. Ona je u ovoj radionici sa decom uključena, uspeva da sa decom uspostavi neki kontakt, inače kako malo gestikulacija, malo preko engleskog jezika, ali uglavnom snalazi se odlično, divno joj je ovde, to nam je i malo pre rekla i nam je zaista drago što je tu. Da je prenesete ovako, da ćemo da se još jedan put i vidimo i naravno porazgovaramo i hvala joj najlepše na ovom razgovoru. There, thanks for this conversation, and we see another time, and it's our television. You're welcome for any time. Voilà. Thank you. I evo nas sa još jednom umetnicom. Umetnicom Sonjom iz Beograda. Ovako, prvo bi vam poželili dobrodošlicu u ime radio televizije Majdanpek i uopšte građana Majdanpeka, a
Sada da nam malo kažete kako vam se čini Majdanat sada, da li ste prvi put i ovo dešavanje, ove kreativne radionice, vaše mišljenje o tome. Pa ja sam prvi put u Majdanartu, ja sam inače scenograf i tek sam skoro krenula da se bavim nakitom, tako da je meni ovo divno iskustvo jer učim mnogo i divni su ljudi, vrlo su raspoloženi da pomognu i da se nađu, tako da je to jedno divno iskustvo i mislim sve najlepše za to. A što se tiče ovih radionica, stvarno je lepo videti da ovako mala deca mogu da uče, da se susreću sa likovnošću i da verovatno će neki od njih postati umetnici, tako se razvija, tako da je to... Sonja, hvala vam puno, a mi ćemo da se vidimo i na otvaranju Majdanata i sve najlepše. Hvala. I evo nas iz Meksika, preko Beograda, stigo smo i u Majdanpek. Ovde smo sa našim umetnikom Veselinom Pečićem. Dobroveče. Dobroveče. Samo par reči, recimo Majdanart je krenuo. Utisci prvi i recimo komentar na ove radionice. Prvo ću komentar na radionice, izuzetno lepa manifestacija. Deca trebaju da budu podstaknuti na kreativnost i na druženje, na lepotu života, ne na ružne stvari života koje se dešavaju ovim vremenima tužnim. Ali evo ovakvim manifestacijama kao što je Majdanart, minijatura, međunarodne izložbe i ovakvi događaji i predavanja o likovnom stvaralaštvu doprinose da ovaj grad bude prepoznatljiv, da ne kažem, u Evropi i u svetu po lepim stvarima, ne po ružnim. Da Majdanpek ne bude prepoznatljiv i da se ljudi šale na račun Majdanpeka kako zadnji izađe da ugasi svetlo, nego da ko prvi dođe da dozme nagradu i da mu bude lepo i prijatno u ovom gradu umetnosti i dešavanja. Hvala puno, a mi se vidimo na minijaturi. Hvala. Evo nas i sa malim umetnicima, kako se zoveš? Nina. Nina, reci mi, jesi prvi put ovdje u ovakvoj radionici ili si možda bila i prošle godine? Ovo mi je prvi put. I kako ti se sviđa? Super. Šta planiraš da napraviš ovdje? Evo, napravila sam jednu činu. Dobro, a ima li još nešto? Da li ćeš još nešto da napraviš, pošto traje 3 dana, ćeš da dođeš i sutra? Hoću. Dobro. Vidjet ćemo kad bude bilo otvaranje izložbe tvoje radove. Ti si? Nevena. Nevena, koji je tebi put na ovakvim radionicama? Drugi. Drugi put. Dobro, bila si znači prošle godine. Da. Jel je bio neki tvoj rad na izložbi? Jeste. Šta je bilo? Pa sve i svašta i minduša nakit sam pravila. Dobro, a sad šta planiraš? Sad pravim veću činju od njene, ona mi pomaže. Dobro, dobro, nije bitno čije je veća, čije je manja, samo da bude lepa. Ajde da vidimo ovu devojčicu, zoveš se? Danica. Danice, koji si ti put na ovoj kreativnoj radionici? Drugi put. Prošle godine šta je bilo ovako? Nakit neki, šta je bilo? Pa da, nakit. A ove? Ove je sad minijatura. Minijatura, dobro, i šta će da bude u minijaturi? Biće ovako neki, da pravo niko minijatura, evo sam ja to gledala. Dobro. Pa da ga izvijesmo. Da vidimo, zoveš se? Anđela. Kaži mi šta ti planiraš da praviš? Pa, ne znam, neki nakit da sad sam napravila ovdje. Samo da snimimo to, aha, tako nešto. Dobro, naravno, nisi prvi put, nisi? Sviđa ti se ovako nešto? Dobro. Kako se zoveš? Sanja Janković. Sanja, reci mi tebi prvi put ili ne ovako, ne? Pa ne znam. Prošle godine si bila, tako? A nije me prvi put, išla sam nekoliko puta. Jeste. Da. Reci mi šta si planirala sad? Evo, ja sam napravila ovaj ćupić, stvarno možda nešto se stavi u njega. Evo, ako dobro pogledate, možda se vidi. Da, ovo je isto. Zagumiram. Ovo je isto, možda se stavi kao privezak. Ovo grlice.
Dobro, i ovako to je sad taj rad, sutra dolaziš? Da, i prekstra. Ne, dobro, vidimo se onda i sutra i prekstra. Da. Dobroveče. Dobroveče. Kako se zoveš? Iva Stenic. Reci mi, Iva, ti učestvuješ u ovoj kreativnoj radionici, jel tako? Jesi bila prošle godine? Jesam. Jesi, znači mnogo ti se sviđa čim si došla ponovo. Da. Dobro, reci mi, a šta praviš? Napravila sam dvosed i jastuk. Trosed i jastuk. Dobro, to ćeš danas, a sutra, jel ćeš da smisliš u toku sutrašnjeg dana šta će da bude sutra na repertuaru. Dobro. Ti se zoveš? Marta. Marta, tvoja, tebi je li ovo prva radionica? Ne. Nije, a šta praviš to? Pa srce voli Srbiju. Ne, srce voli Srbiju. Dobro, ajde radite. Ćao, vidimo se. Ovde smo u drugoj kreativnoj radionici, koja je radionica slikanja, je li tako? Da. Znači, zoveš se? Petar. Petar Ivanović. Reci mi šta si uradio, ti vidim da si završio, daj nam. Ovde sam uradio jednog dečaka. Aha, čekaj ovako, tako, dobro. Ovde sam uradio naučnika Alberta Einsteina. Einsteina, baš je. Jesi zadovoljan svojim umetničkim radom? Odlično. Jesi pitao ove umetnike kako se njima sviđa? Videli su ovaj crtež, ali nisu još videli Einsteina. Evo nas sa još jednom mladom umetnicom koja se zove? Lenka Ilić. Lenka, i ti ovako slikaš večeras, je li tako? Šta si naslikala, možeš da uzmeš svoje? Cvetu vazi. Cvetu vazi. Čekaj ovako da pokažemo. E? To je jedna minijaturica. Da li planiraš još nešto ili si završila za večeras? Završila sam, ali imam tu još par crteža. A sutra uveče, jel imaš nešto u planu? Ne znam. Vidjet ćeš kako ti dođe inspiracija. Dobro. Lazare, reci mi, ti isto učestvuješ u ovoj kreativnoj radionici sa svoja dva druga, koji su tu pored nas, jel tako? Reci mi, slikarstvo je u pitanju, tako? Šta si naslikao ti, možda nam pokažeš? Da vidimo to da usmo. E, pa šta to predstavlja, možda nam objasniš malo? To predstavlja... neku tvoju viziju čega? Da, neku... neke mašte. A, mašta tvoja, da. Vidim da je puno boja, je li tako? Da. Dobro, znači da ove maštaš u boji, a to mi se sviđa. Da. A tvoj drug, zove se? Saša Krznar. Saša, reci mi tvoje umetničko delo. Da li je gotovo, koje? Jeste. Čekaj ovako da ga pokažemo. E, dobro, to je neki lik u pitanju. Da li je neki poseban lik ili... To je lik iz moje mašte kog sam ja osmislio. Uh-huh. Reci mi, ako se prvi put ovako nalaziš na ovakvoj jednoj radionici, ili si možda bio i prošle godine? Bio sam, nisam bio prošle godine, ali bio sam par puta na ovako slične, slične ovakve. Jel ti se sviđa? Pa da. Vidim da lepo crtaš. Svaka čast. Hvala. Aleksandra Wagner. Aleksandre, isto je slikarstvo u pitanju. Da li si prvi put na ovakvim radionicama? Može se reći. Ne. A ovako u slobodno vreme baviš se crtanjem, možda? Voliš da crtaš? Volim. Šta si nacrtao ovde, daj da vidimo. Uglavnom. To su kao neke karikature, jel? Da. Ne. Voliš li da se baviš crtanjem ili možda voliš i da vajaš, vidiš da su tamo neke... Ne, ne volim da vajaš. Vajanje ne voliš, to ti je, da prljaš ruke. Ne, nego jednostavno nisam vešta.